Za kupovinu novih patika, majica i dresova želim da preporučim FII Game. Odjeća i obuća velikog asortimana po nevjerojatnim cenama. Njihov sajt možete da čekirate putem linka u deskripciji gdje se također nalazi kod sa 5% popusta ukoliko želite da se odlučite za kupovinu. A sad idemo u video. Da, malo smo imali vremena, bilo je lepo. Bilo je lepo. Bilo je lepo. Ćao, čao. Uglavnom, šta radimo danas? Šta radimo danas? Ne znam, idemo u neko mjesto za koji put, prvi put sam čušao. Uglavnom, idemo na vožnju i krećemo. Idemo neku tvrđavu da vidimo. Da. Uglavnom, ljudi, ne znam koliko sad čujete sve ovo ukupno, ali ima se provozao malo, nedelja je, policijski čas tek 6. I čujemo se kasnije. Idemo prvo na Tvrđavu pa onda na jezero. Da? Hoćeš prvo da odemo na Tvrđavu pa na jezero. Na jednom je pivot. Ne znam ja, ovdje ništa. Evo, za sve one koji kažu da motor izgleda ružno sa ovim, da to ne treba na motoru da skinemo. I Mladene, ti nemoj da staviš, a Srđane ti skini. E pa boga mi, motoraš neće da skine, a Mladen će da ga stavi. I to ovdje jedan veliki i još dva sa strane, samo da znate. Da, da. I onda... A vidi, možda jeste ružno, možda kvari izgled motora, ali je više nego korisno. Više nego korisno. Doduše ja imam sad tank torbu koju si mi ti dao. Da, a pogledajte sad, jel sad lepše ovo ili je ipak lepše ovako? Lepše s koferom. Nego moraš ovako da vežeš, pa ti džonke. Sine, kad budem došao kući bez patika. I da, možda otpadne veoma lako. Neće, dobro sam zategnuo, dobro. Ajmo dalje. Ajoj, gle ovo, ne mogu da padnem, brate. A? Gle ovo si ja izgurao. Krenuo se padam, brate. Ali dobra membara. Zavrte mi se u glavi. Šta kažete za tasovac prezirkušu? Kao iz nekog filma. Brzi i besni. Znači, ovo je... Oca mi otisla, brate. Ovo je Bač Fortress, ili ti ga po naški Tvrđava kod Bača. Obišli smo i to, lepo me slaš se, ali idemo dalje.
A gdje? Idemo na neku jezero, ja nemam pojma šta ti je. Idemo se kupamo ovo. Nećemo se kupati, zašto je ladno. Zato što nisi dovoljno se zagreo za kupanje. Da. Dobro izgleda bela, a uživo. A, rekao sam je. Uživo, baš bilo. Koji put već danas? Ustani, stani, sedi, kreni, pođi, stani. Ja sam skroz zaboravio. A? Ja ne znam gdje je to. Držao, na dobrom smo putu, valjda. Stavno parkiramo nove klupe i stolovi oni kao vidiš. Ajde do tamo. Ajde daj mi flašu ovu. Podbaci to možda. Znate vi da je ovdje snimljen jedan od prvih klipova na mom kanalu. Bukvalno, jedan od prvih klipova, prvih vožnji, da kažemo, ono van temelja. Baš je bilo put na ovo jezero, bio motoskup u pitanju. To je bio možda najgledaniji klip tada. Pa da, u tom momentu, znači je bio jedan od prvih klipova kada sam imao više godina nego klipova i subscribera zajedno. I ovaj klip odavde, ne znam, prešao, ja ne znam, možda 1000 pregleda, da kažemo. To je bio najgledaniji. 1000, dok su svi imali ono 50-100. Znaš imaš ovog klipa 1000, grmiš. Da, to je Goriš. malo nestvarno, sad kao kaš 1000. Sad je, da, baš nestvarno, ali tada niko nije... Bilo 300 pratila. Tada niko nije snimao vožnje ono motorima i to. Šta se smiješ? Koji trening bata za noge? Maj nabodi mi ovo vam. Kako ti je dobra ta kacika bijela. O, baš mi je žao što me ne čujete. Zato što ne mi bio kod još u kaci. A jebi! Gdje se ti odvojaš? A? Gdje se ti odvojaš? Idemo još malo zajedno i onda ja idem levo. Ovdje se rastajemo, druže moj. Da. Dok bi bilo to, ti ideš levo, ja nastavljam pravo. Da, vi nastavite pravo, ja idem levo. Dobro, Ovo je super. bila je lijepa vožnjica, malo tu. Malo smo ubili vremena.
Da, malo smo imali vremena. Bilo je lepo. Bilo je lepo. Bilo je lepo. Ništa, inače ja sam prvi put bio ovamo, brate, meni je super ono. Super je. Kad dođe svo ovo sranje, možemo tamo da odemo neki roštilj. Morat ćemo. Lepo je stvarno. Ali da bude lepo slučaj da može malo buć. Može i to, da. To mora. Naravno to je to. Rastajemo se, to će neki drugi put. Također. Se kad ste stigli kući. Piši kad stigneš. Nemoj juriti. Vidimo se. To je bilo to. Od zajednice vožnje do danas. Pozdravi kod kuće. A, isto pozdravim kod kuće. Kao ono u filmu kad lik na pustinji u pustinji stoji na semaforu. Sad kad bi prošlo naišlo bi... Vidimo se. Ajde, joj bupa, puraz iz svega se nalepi ovdje. Uglavnom ljudi, došli smo kući, gotova je vožnja, nadam se nas vidjelo, kratka neplanirana vožnja. Mladen došao kod mene potpuno neplanski smo se danas smo stali dogovorili za vožnju, ali opet kratka ali slatka i to je to. Nadam se vidjelo koliko jeste, znači što radite. Opišite like, opišite subscribe na kanal ako još uvijek niste. Hvala svim ovim momcima gore koji podržavaju rad kanala i do sljedećeg puta vozite oprezno, nosite opremu i idemo se na drugu. Ćao! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.